Došli smo i do ocenjivanja stilova poznatih. Modni žiri ove sedmice je bosansko-hercegovačka kreatorka Belma Trico Stambo i frizer i stilista Ado Karišik. Ko je obukao zavesu, ko je diva, a ko barbika, saznaćete u narednim minutama. Here we go! Belma Trico Stambo je poznata po bajkovitim i elegantnim haljinama. Crveni tepih na Sarajevo Film Festivalu uvek je u znaku njenih kreacija, a Ado Karišik je zadužen za stilizovanje dama od glave do pete. U saradnji sa Belmom, mnogobrojne dame u Bosni i Hercegovini bile su primećene, jer njih dvoje, kako kažu, su pobednički tim. Pitali smo ih šta misle o estradi i kako im se stil dama sa Balkana dopada. Evo Ada će prvi. Pa dame me prednost, ovako. Znaš šta, što se tiče ti estradnjaka, to jest ti zvijezda, by the way zvijezda, onaj, slabo. Ja sam nezadovoljan. Meni se generalno kompletan neki, nazovimo, moderni način života ne sviđa. I ja možda nisam tip uopće ni osoba koja pripada ovom društvu i ovom vremenu i pogrešno vrijeme sam definitivno rođena. Jako malo u stvari zvijezda ulaže u svoj styling. Znači svi većinom zarađuju dobre honorare i mislim da su oni, što kaže naša zvijezda, najveća zvijezda, Lijepa Brena, kaže to je sve show biznis. Mislim da u tom show biznisu moraju onaj jako puno da ulažu u svoj styling, što ih je jako malo. Znači, ono, po našem žargonu, rečeno ciganšu puno. Ove sedmice na meti su bile Nataša Bekvalac, Stojanka Novaković, Lepa Brena i Jelena Krleuša. Ko je Pepeljuga u tom čaršafu? Jao, Pepeljuga u čaršafu je Nataša Bekvalac. Evako. Nataša Bekvalac, frizura i haljina, fulla se totalno. Pustila si tu bijelu blajhanu kosu koja ti pravo dobro stoji. Hvala Bog, pa više nisi žuta. Onaj, a ova haljina, isto ko oni dušeci birvaktilski, onaj, mi je tako sašiveno, ne znam, meni lično se ne dopada. Mislim da bi njoj pristalo daleko malo jače boje, jer ovako izgleda nekako prilično bezlično. Kad pogledate ovaj, onako, stilski, bez glave, ovo je jako lijepo. Stoja. Stoja. Stoja mi je kao iz nekog sadomazo filma. Znaš šta, mislim, poznajem ja nju vrlo dobro, a recimo, kako mogu da kažem? Ovo je kao neka dobra šala. Pa, znaš šta, ona stvarno žena koja može sebe da priušti, ali definitivno Stoja, mislim, poznajemo se vrlo dobro, ali stvarno potražiti ju. Ovo Hermes, ovaj kajš, on to Hermes kao kajš. Ne znam, ovo je strašno, ja ne bih da komentarišim. Znaš šta, ma ne vidi ovo, moraš malo poznavat osobe da bi znao kao, ona je takva, ona je, neko bi tu rekao da je degutantno. Ona je jedan veliki zabavnjak, jedan veliki showman, znaš, mislim ipak da ovo ne priliči njenim godinama. Ne sada, ona mora biti zapakovana do ono, ovaj grudnjak, to sve. Ona je meni kao da je sjahala s nekog motora izgleda. Tako mi izgleda u ovome. Pa u motor bi otpalo bubrezina. Pa naravno, ono, znaš, da je mlađa rodila bi zimu. Ona je baka, brate, ono, dobro izgleda za svoje godine, da se mi razumijemo. Izvinjavam se, ja nimam komentara. Dobro, nastran što ja radim sa njom sve to, onaj, žena tačno zna šta hoće. I ovo se očito vidi da je radio stilista. Da, ovaj, po meni, znači, nema ni jednog elementa koji je višak. Bez greške, savršeno. Baš bez greške. Počevši od šešira, ogrlice, košulje, pantola, kajša, čak i torbice. Torbi koja ima znači, tačno ovaj sivi detalj, sve je zaista predivno. Tač je dala na svemu. Ma savršeno. Divna, meni se jedino znaš, ovdje kombinacija boja mi je super i ovaj... Ja se jedno grudne sviđaju. Ne sviđa mi se majica. Pa ja meni se baš ta majica sviđa. Zato što meni žena... se ova pamučna majica ne sviđa nikako, izvinjavam se, molim vas. Što ona ima šta da pokaže. Ko pozna nek nosi. A ne moramo da. Sve da znaš, pokažem. Mislim, ne, ona je showman. Dobro, i ja se slažem sa tim. Ona je, pa vidiš da je grandove zvijezde, da je ona tu. Znači, ona je na sceni. Zaista moderna Barbie. Svaka je čast. Ja bi je tako nazvala. Jelena,
10 plus. Za mene ne, ali ima veze. Iako se Belma i Ado oko stilova nekih dama nisu složili, oko ocenjivanja jesu. Neko je dobio jedinicu, a neko čistu desetku. Kec? Definitivno stoje. Stoja dobro je kec. Ne, ovo nije kec, ovo je nula. Izvinjavam se. Ona je... Ovaj, Brena 10 pojena. Da. Ona desetka, pa JK. Poslije. Pomeni. Znači, to su jedine dvije osobe koje su mene. Nataša Bekvalac je tamo, najmo reći, u nekom trećem redu. Ona... Pošto ima samo Brena. Ma da, kad kontaš Brena je tu najoriginalnija.